Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, tu sam sa Sarom i mamom i tu su nam i Dolija i Koki. Gdje je Koki? Dolija. Evo dragi moje, dragi moje, evo mene. Danas snimamo mukbangić u kome će nam također filteri sa Instagrama za meko određivati hranju. Ja ću pojeti cheeseburgerčin sa pofritim. Ne, ti ne znaš što je jesti, Sara, samo da ti kažem. Ja ću cheeseburgerčin. Ne samo šta, Sara, ne znaš šta ćeš dobiti, znači jedeš ono što dobiješ. Kako misliš da dobijem? Filter nam određuje šta ćemo jesti. Nije, mnogo sam gladna, šta odredim i tipa da gustam samo vodu, aj beš. Šta ćemo da imamo, šta će da nam odredi? Hello, ajde da krene da vidimo šta će da mi odredi. Kaže, brate, krompir ona iz Meka. Šta ćeš samo jesti krompir? Pa brate, ješiš krompir, dosta ti je. Kaže, Big Mac, brate, blago tebi. Dobila sam Big Mac. Nije fora. Sara, aj sad ti. To je kad ste dobar čovjek, razumete, pa vas onda i filter prepozna da ste dobar čovjek. Aj sad, Sara. Izvali, Sara, znači držiš što je filter barem ulepšava. Ne ulepšava, bit ćeš ružna kao što si i do sada, Sara moja. Niko je za vas tako mršavice, razumeš, oni misle da vi ništa ne jedete pa vam da palačinku neko. I kada se snimiš, sačekaj samo da se zaštaču. Nije vrto. Vidimo šta će da ti ispadne, čekaj. Uuu, Sara McFlurry. Rekla sam vam, ove što su mnogo mršave, njih filter prepozna, misli da ništa ne jedu, onda im da tako neku glupost. A nama ovako ješnjima. Inače, moram da kažem glavnu stvar, mama je ta koja je izabrala pitanja, tako da ja nisam ni vidjela pitanja i ne znam ni na šta ću ljudi danas odgovarati uopšte. Znači, bukvalno strašno. Ja sam jako gladna. Dobar dan, dojte. Dobar dan, jedan Big Mac. Imam Big Mac. Zatim ovaj rebrasti krompirić. Stvari, nema s karamelom inače. Ima možda sa karamelom, ne znam. Ali ti nisi dobila da jedeš sa karamelom. Ali stvarno si retard. Ja retard, filter izabrao. Pa ne može se crni mi je Saro McFlurry pa bio. Pa nismo znači dobili o reo. Prosim i dalje od alkohola, a mi držim krompir. Ajmo se. Ajde, jedno pitanje za zagrevanje. Hvala, mi te nadim dan. Dok ja izvadim svoj, ovaj, kako se zove, Big Mac, kako je na fakultetu, devojke? Teško, koliko ti znam, tako ne mogu da različim. Ajde. Ja hoću da kažem, a mogu ja prva? Naravno. Evo ovako, moj fakultet je stvarno odličan, u smislu predavanja, imam baš dosta zanimljivih stvari, ali naravno kao i u svakoj školi, na svakom fakultetu. Također postoji gomilu nezanimljivih nekih stvari koje jednostavno ne želite da učite, ali morate. Tako da jednostavno učim, ima mnogo da se uči, mnogo da se radi, ima mnogo ispita, a mnogo i projekata koji moraju da se spremaju. I onda jednostavno ima da se uči, ima da se radi, ali može da se postigne. Dobila sam prvo B na fakultetu, to da se pohvalim. Dobro, kakve ste ostale ocene? Zato sam nekada se pohvalim jer su mi sve ostale ocene najbolje, mislim, koje mogu da budu A kao ocena, to je kao petica. Eto, a i Sara, tim? Meni danas izlazi video u kom sam toliko pričala o fakultetu da bukvalno više ne znam šta da dodam. Ja diplomiram u maju, to je to. Ja sam na samom kraju, ovaj, nemam šta da vam kažem, najiskrenije, sve okej, to je to. Online sam, što me jako smara jer ja ne volim online školovanje, baš je glupo, ali šta je tu je, u Srbiji sam i to je to. Mislim, ja treba da se vratim na jesen, tako da, to je to. Pa ne, mislim, bukvalno nemam šta da kažem više. U maju sam gotova. Da mi kako u školi, mama? Meni super u školi. Ja učim po ceo dan, svaki dan. Sljedeće pitanje. Šta mislite o popularizaciji plastičnih operacija i photoshopiranju slika na Instagramu? Hoćeš ti prvo da odgovoriš, pošto ti nisi mama predgovarala. Pa jesam, kako nisam, nekada sam i super u školi. Ma dobro. Šalim se. Šta mislim ovako o popularizaciji plastičnih operacija? Pa mislim da je to glupo, iskreno kažem. Ne zato što sam protiv plastičnih operacija, nemojte pogrešno me shvatite. I ne zato što bi se petljala apsolutno u to ko šta radi i neko kritikovalo i suđivalo, Bože, ne znam, sačuvaj. Ali mislim da je to jednostavno glupo i da je to bespotrebno pričati o tome u smislu hvaljenja. Dati možda neku preporuku kada vas neko pita ako ste već obavili, gdje ste obavili, da li ste zadovoljni ili ako niste, zašto niste, znači dati kritiku neke ordinacije, mislim da je okej, okay, ali da se sad tu snimaju te operacije, priča o tome kao, ne znam, o haljini koju ste kupili ili cipelama, mislim da je potpuno bez veze, bar meni, nekad je čak i degutantno. To je prva stvar. Druga stvar, što mislim o photoshopiranju slika, ne mislim ništa, zato što Instagram je poznat kao društvena mreža na kojoj se ljudi ulepšavaju. Što filterima, što photoshopom, i mislim da to već ptice na grani znaju i da je to opšte glupo. Često pročitam komentar, jao, šta će deca da misle, nabijate deci komplekse time što se photoshopirate. Prvo, ja mislim da su ta deca na tim društvenim mrežama prisutna danas bukvalno od 5. do 6. godine života, od kako ono mogu da drže telefon u rukama, roditelji im uvale taj telefon. I mnogo bolje znaju od vas koji to pišete šta je Instagram i vrlo dobro znaju da se tamo svi photoshopiraju. Deca od 7-8 godina drže fan stranice i rade edit
slike takve da vama pamet stane, što znači opet da jako dobro znaju šta je Photoshop. Pri tom Photoshopu svoje te što prate, ne znam, youtuber ili šta god da su pevači, glumci, ih i photoshopiraju i tako dalje i tako dalje, tako da oni jako dobro znaju šta je Photoshop i to ne može uticati na decu, to su gluposti. I mislim da se danas ljudi previše bave time, crtani film, kako je uticao na dete, jao, šta je, ne znam, se photoshopirao, rekao kako uticalo na dete. Mislim da se previše pažnje pridaje tome umjesto samoj deci. Znači, roditelji treba da pridaju pažnju svojoj deci, a ne tome da li se neko photoshopirao na Instagram. Eto, to je moje skromno mišljenje. Tako bi se ja ponašala i tako sam se ponašala prema svojoj deci, pa sad kako ko voli, neki izvor. Ja moram da kažem ovako. Što se tiče plastičnih operacija, pa dobro, većinom se slažem, ali samo kao želim da dodam. To je da isto ja nemam apsolutno ništa protiv plastičnih operacija i potpuno se slažem kada neko želi jednostavno da uradi nešto na sebi. Samo ono što stvarno jeste čudno, jeste to što je to na neki način postalo trend. Kao na primjer, kad bi sad bilo trend kada idete, ne znam, kod nekog drugog doktora, bilo čega, za bilo šta drugo, i to postane trend da se priča o tome da ste bili kod doktora za ne znam šta. Tako da jednostavno, eto, ja isto nisam za to da te neke stvari postaju toliko u smislu popularne, da se toliko previše priča o tome, hvali o tome. Naravno da je okej dati preporuku, pogotovo danas kada ima toliko i plastičnih hirurga i svašta nešto, naravno da uvijek bolje da pitate nekoga koji već radi i koji je zadovoljan, to svakako. Ali istina je da je to nekako danas postalo previše popularno, zapravo samo ne bi trebalo da bude toliko popularno, nego kao idete kod drugih doktora, jel te? A druga stvar što se tiče Photoshopa, ja moram sa nečim da se složim, sa nečim da se ne složim. Mislim da to ima utjecaj na decu, ali također mislim da razne stvari u našem životu imaju utjecaj na nas. I svaki neki događaj koji smo mi proživjeli u životu ili razne neke stvari iz naše okoline utiču na nas. Tako da to sve utiče, ali također sa druge strane smatram, ono što si ti rekla da sa tim se slažem, da su roditelji ti koji na kraju dana treba da objasne svoji deci zbog čega photoshopirana slika na Instagramu ne treba da čini da se oni osjećaju loše. Tako da, tiho koko, evo ti. Tako da nemam ništa protiv photoshopiranih slika na kraju dana, ja na Instagram gledam kao na jedan lijep album, kao što volim da crtam, slikam, tako volim da svaka slika na Instagramu bude onako lijepo sređena, dotirana, naravno to ne bude kao neki koji se photoshopiraju pa ono pomere kao sve na sebi, ne to, ali jednostavno slike budu dotirane, to svakako. Da, mislim da sam onda odgovorila na neki način na ovo pitanje, tako da... Ajde ti, Saro. Ja, ljudi, kako odgovarati, znači, ne znam da sam gladnija, mornija od vas. Pa, iskreno, to su tako trivialne teme, svako ko želi jako da nešto periš na sebi, to će uraditi bez bilo čijeg utjecaja. Mene niko nije mogao da utiče kad sam želela da berišem grudi, nikad koga to ja nisam vidjela, nego mene je to bilo strašno veliki problem u mojoj glavi i jednostavno mislim da to nema veze s Instagramom, ne slažem se uopšte da to vrši utjecaj na decu, zato što, šta sam, sad Marilyn Monroe vršila uticaj, Angelina Jolie vrši uticaj, Nicole Kidman. Ja kad vidim Nicole Kidman, ovo prekini stvar. Vratit ćemo te kući, izbacimo ja iz auta. Ja kad vidim Nicole Kidman, ja se osjetim i debelo i ružno i to prosto, ja nju ne mogu da zabranim da ona postoji ili da ona periše svoj, ne znam ja, lupam sa gluposti, grudi, nos, ne znam ja. Jednostavno, mislim da deca vrlo dobro neke stvari filtriraju i da je to malo laž, da deca ništa živo ne znaju. Oni misle da, ne znam ja, prekini koliko, meni su baš mala deca koja mene prate neka prošle godine, meni je bilo smiješno jer to su deca koje mene vole. Pisali mi haha staro kolišni struk, izezali me prvi su vidite kao smanjala se struk ovo ono. I ja to niti krijem, niti je to nešto. 21. veki mislim to postoji već ono toliko dugo da je ta tema malo i zastarala, a i trivialna zato što možda je bilo bolje se pozabaviti nečim drugim umjesto time da li neko na Instagramu poveća svoja usta ili nije, to su malo gluposti i mene to ne interesuje. Što se tiče plastičnih operacija, da li su trend, da, trenutno su trend, eto to jeste loše, ali uvijek je neka loša stvar u trendu, tako da je danas ovo, sutra ono, jeste istina, nikad više operisanih sisa nego posljednjih 4 mjeseca, stvarno, nikad više sisa nismo imali, i to jeste interesantna stvar, s jedne strane smiješta kad pogledate nekog drugog ugla, ali eto, proći će i to, strpite se, samo ono, stisnite zubu. Ne, jedno vreme, sad je postalo, sad je postalo to na društvenim mrežama, bukvalno kao otišla sam do trafike da kupim sise, znači, ali bukvalno, evo vidite, to nije ništa, danas sam otišla, kupila sam, sad mi je super. Znači, mislim, nisu to cipele, tu, ne znam kako da vam objasnim. Ipak je to ozbiljna anestezija, odmah da vam kažem, i operacija. Dobro,
dobro, naravno to znaju svi ovaj, koji imaju više od 2 grama mozga, ali što sam htjela kažem, problem je u tome što uvijek postoji nešto loše što je u trendu i sad da li je to danas, to je nešto treće, ali u svom slučaju proći će ovo, ali ne bi bože doći nešto gore, to je moja poenta i bitno je samo sve se svodi na to da morate znati šta vam djeca gledaju i prate i zašto to prate. Nema ništa bez toga da svom djetetu pogledate telefon i pitate što ti pratiš tu osobu. Ja sam snimila prve video operacije, tako da iskreno možda nisam osoba koja treba o tome da priča, ja sam smatrala pošto imala baš veliki problem s grudima, inače ne samo s veličinom, da će pomoći nekome i jesam jer sam dobila jako mnogo poruka na temu toga, tako da eto, to je to, ne mislim da to treba da bude popularno ili trend, to je sve što ću reći. Jel ima kratko si rekla? Kratko. Da mama može biti jedna od vas dve na 24 sata, koja bi bila i zašto? Mogu samo da kažem ne. Da sam ja već Sara, tačnije Sara je već ja, samo mlađa. Hvala Bogu, i luđa, i tako da Laja ne mogu da budem, Laja previše mirna, staložena, odmerena za mene, tako da nikako ne mogu da budem Laja, ako bi nekad voljela zaista da imam njenu tu staloženost i odmerenost. Eto, to je to. Ja, staloženost. Hvala vam od gladi. Ajde, daj filter, ovo skapa okay. Od gladi, umreće. Ajde ljudi, bacamo se na filter i ja čekajte. Ja samo mogu da kažem, ne bih bila mama zato što je jako teško biti moja majka. I isto. Ja sam dobila sladoled sa karamelom. Sara, možeš da me mreziš? Moli me uvod za sladoled, gledaj. Mama sada, da će da krene. Da će da pade na dupu. Smeška kao da će da pade neki kufr. A što najgore, mami brate opet dobro, brate chicken nuggets. Ajde Sara, sada ćemo tebe, pošto ti ne umeš, ja moram odavde da ti ga stavim. Sara samo znam da je gladna, a ne ume ništa. Ajde. I koliko je gladna, či gladna? Dobila će ribu. Kako se zove, mek, ne, ni ove... Kako bre, riba bre. Chicken burger. chicken burger je dobila. Ja, šta si ti dobila? Dobila sam chicken karamelom. Ajde idemo po taj chicken. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Jedan chicken burger. U redu. Koliko nagica? Ne znam koliko je tamo bilo. Pa ne znam, samo je kao natrisano gomeno nagica, ne znam. 6 chicken nagica sa pavlaka sosom. Može. I jedan sladoled sa prelijevom od karamele. Ja ću vas zamoliti, provjerite na kranu porudžbinu. Ćao. Ćao. Evo da vidite malo ove tamo što radi. Što radi Doli moja? Doli. Evo je Doli, što radi. Doli. A što radi kokice? Jeste vidi moja kokice tamo. Evo me ljubo moja, sad će dobiti neki nagic. Samo da kažem, ovo je najjači, kako se zove, ovaj, za dezinfekciju. E, reci ljudima, opet ste pitali da je to najbolje. Ja sam konkretno kupila u ideji ovdje moj, to ima, dezinfito se ove to što ja koristim. Još uopšte se ne osjeća nakon alkohol, a ima baš mnogo alkohola u tome, nego bukvalno ima prelep miris kao parfem. Kako je Cale ona rekla, smiješna. No, tako je parfem ne koristim. Ja smo se zamenile sa nagicima i sladoledom, ona je htjela da ide sladoled. Da li ljudi koji snimaju za društvene mreže moraju da paze na svoje ponašanje, to je slično kao malo pre, i na to kako utiču na decu? Znači, da li je nužno da ljudi koji snimaju za Instagram, YouTube i tako dalje moraju da vode računa šta pričaju, šta govore, šta propagiraju, ili mogu da budu jednostavno takvi kakvi jesu prirodni i da ih baš briga kako će to neko ko gleda da shvati i tako dalje i tako dalje. Ko će prvi? Aj ti, Lara. Namjerno ste stavili bombu na mene. Onako. Ajde ti Sara. Ja ću, mogu da kažem. Mm-hmm. Evo ovako, jako bitno. Evo ovako, ja ću prvo da kažem što se mene tiče, onda ću da kažem generalno što mislim o svemu. Što se mene generalno tiče, ja od kada sam počela da kada snijem za YouTube pa do danas, ajde dobro, naravno tada u većim količinama, ne kao sada, meni su stvarno mama, ajde najviše neću da kažem kao mama i tata, je gledala moje videe, šta pričam, da li to ima smisla, da li je to okej okay da postavim, da li nije okej okay i tako dalje. Tako dobro, da sam, bila si i mala. Jeste, ali nekako uvijek sam pazila da ta stvarno to bude okej okay sadržaj, nešto što mislim. Smatramo potpuno primjerenim, realno se nikada nije desilo da se ima postavila nešto iza čega ti nisi mogla da staneš, da kažeš... Što ja nisam odobravala. Tako je, da. Tako da jesmo uvek pazili, ali ovako generalno mislim da se danas dosta poteže polemika o tome kako svi ljudi na Instagramu koji imaju malo više pratilaca su nečiji uzori. I mi smo uzori i mi zbog toga, ne samo ja, nego i drugi ljudi dakle, koji imaju pratioce na Instagramu, na YouTubeu, bilo gdje, TikToku, su nečiji uzori i oni moraju na sve da paze tako. Što ja sa druge strane ne smatram da je tako, jer definitivno neko počeo da radi i nije smatrao da će nekome postati uzor, nego jednostavno voli to što radi, želi da izradi svoje mišljenje, ovo je slobodna država, može svako da priča šta želi. Naravno dok to ne krši pravila YouTube-a, Instagrama ili čega god. Niko nije potpisao da treba da vaspitava nekoga, da neko treba njega da prati, da sluša šta on kaže ili da radi stvari koje ta osoba kaže. Tako da iskreno mislim da neki ljudi preteruju u tome kada govore, ali ti si uzor, ti ne smeš ovo, ti ne smeš ono, kada niko od nas nije digao dva prsta i rekao: "Ej, ja sam sad tvoj uzor, sad da ti mene moraš da slušaš." Mislim da su ipak roditelji ti koji na kraju dana treba da vaspitavaju
svoju decu i da im odobre šta je okej da gledaju šta ne. Jer ja za neke roditelje možda nisam okej, ali ti roditelji ne treba mene da sprečavaju u mom radu, nego treba svoji deci da objasni zašto možda ne treba mene da gledaju ili bilo koga drugog. Pa ja nemam šta, mislim, okej, ja konkretno ja sebe... Ja sam glupa, nemam šta da kažem. Ja sebe ne ograničavam zato što ja stvarno u privatnom životu nemam neke diskutabilne stavove, pa da kažem sebi jao i sad si uključila kameru, pazi šta ćeš reći. Ja stvarno ono što kažem na YouTube-u, ja to i mislim, na TikToku bilo gde, ako mi dođe da snimim nešto, ja to snimim, nemam neku zadršku. Ali što se inače tiče ljudi na Instagramu i YouTube-u, stvarno mislim da ne treba nikome da budu uzori, ne bih voljela da moji deci umjesto mene ili umjesto nekih zaista bitnih imena u životu, kako bih vam rekla, da mu uzori budu neki ljudi sa interneta. Ne zato što su ljudi sa interneta generalno svi loši ili nešto, mislim jednostavno to nije normalno i ne bi trebalo tako da bude. To može da bude zabava i razumno da detetu nešto kao onako neka animacija, ali ne baš i uzor životni. Naravno da smatram da bi bilo lepo kada bi svi pazili šta pričaju to, ali s druge strane, ljudi, vi ste svjesni da ste htjeli da demokratiju živimo, pljunula me koku, bro, mnogo me pljunula. Kako je koji vazano? Živimo u pravoj demokratiji, što bi se reklo, i ja ne mogu nikoga da osudim što on rekao svoje mišljenje na svom kanalu u vezi neke teme, u smislu, na primjer, ne znam sad koje bih vam primjer dala, ali demokratija je tako da ja nikoga ne mogu sad ubijem zato što je nešto rekao. I to je s jedne strane super, s druge strane je loše, ali treba samo jednostavno da se pazi mnogo da ako imate u kući nekoga ako baš voli ljudi sa interneta, da mu malo skrenete pažnju, jer na kraju dana ako vaše dete ili neki poznanik urade nešto loše, tiho, ne možete kriviti osobu koju to dete prati, već isključivo samo sebi i to dete. Zato što na internetu ima mnogo, mnogo ljudi koji imaju diskutabilne stavove i sad što će reći uraditi i pokazati neke loše stvari. Ako biste vi, zaista ovo sam malo prije rekla, menjali ceo svet i biste do kraja života samo menjali svet, treba samo da vas pitate sve u svojoj kući i to je sasvim dovoljno. Tako da, to je to. Evo, ako u principu sve slažem se s jednom i sa drugom u nekim, mislim, skoro sve što su rekle okej, onako kako ja mislim. Što da vam kažem, društvene mreže su, YouTube uzmimo na primjer ili TikTok ili šta god, su kao neka firma gdje imate razne ljude sa različitim stavovima, različitim razmišljanjima. Kao što se nećete, ne znam, ako radite u nekoj firmi ili u školi, družiti sa svima i ne odgovara vam svako, i ne odgovaraju im svačiji pogled ili principi, ne znam, ponašanja, druženja, tako to ne treba da bude na YouTube-u, na TikToku. Ja sam uvijek znala šta moja djeca gledaju. Ne u smislu da ih proveravam, ne u smislu sad ću ja njoj da ukradem telefon da ja vidim koga ona gleda. To je uvijek bilo zaista kroz jedno druženje, kao što gledamo zajedno film ili gledamo zajedno seriju ili tako dalje. Evo Sara je baš neki dan ispričala kako je tata njen, putovali smo u Istanbulu, već bila odrasla, gledala neku youtuberku, ne znam, on je valjda čuo da se stalno isti glas čuje, isti glas, i pitao je koga to gledaš, čisto onako iz radoznalosti i znatiželje. Znači, zaista, gledala sam baš na TikToku, jedna devojka je rekla, ili žena, nije bitno, da neko kada dostigne određen broj pratilaca mora da počne da vodi računa kako se ponaša. To jako deluje lepo kad se tako kaže, ali zaista to nije realno. Zato ću vam reći zašto. Svi su krenuli od nule da snimaju. Znači, ta osoba je tim svojim kontentom, koji po vama nije okej, došla do tog broja pratilaca. Što znači da su njeni pratioci zbog nje tu, samo zbog tog njenog kontenta. I sad očekujete da ta osoba koja je tim svojim ponašanjem, koje za vas nije prihvatljivo, došla do, na primjer, milion ili dva miliona ili pet miliona nevažne pratilaca, treba da promeni svoje ponašanje zato što je došla do tog broja. To je apsurd. Poenta je, ljudi, da se zaista bavite decom, da sve te mlade majke, buduće majke i tako dalje, ne misli, ne traže krivicu drugome, jer krivicu uvijek možete naći. Kad sam ja bila dete, to je možda bilo neko u kraju koji je bio loš, neko u razredu koji je bio loš, danas je to neko na društvenim mrežama ko po vašem mišljenju je loš. Znači, krivice nemojte tražiti u drugima, krivica tražite u sebi. Znači, provodite vrijeme s decom, interesujte se šta deca gledaju, pričajte s tom decom, pitajte to dete ako mislite da ne treba da gleda tu osobu, zašto je gleda, šta joj se sviđa kod te osobe, zašto je podržava, šta je to što je privlači ka toj osobi. Znači, nemojte tražiti krivce tamo gdje ih nema, u crtanim filmovima, youtuberima, tiktokerima, kao što na TV-u imate emisije koje nisu za vaše dete od 7 i 8 godina i ne treba dete da ih gleda, tako to imate i na YouTube-u i na TikToku. Kao što su počeli tražiti sad, mislim ne sad, ima to već koliko godina, Disney utiče loše, ovo utiče loše, pesme utiču loše, Nickelodeon utiče loše, tako dalje, mi iskreno, ljudi, vi u sebi možete pronaći nešto loše za vaše dete, neki loš utjecaj, izađe do
prozornice, ono vidi neku tetu koja je obučena promiskuitetno i kao to je loše. Šta mislite o LGBT populaciji i tome što pričaju da je to bolest? Mogu ja prva, molim vas, nekad stvarno više. Ajde. Dakle, ne mislim o LGBT populaciji kao što oni ne misle o meni. Zato što ne šalim se iskreno. Šta mene briga? E, da, gledala sam jednom film koji mnogo volim, zove se Plava netoplija boja. A, znam, ja sam. Ima jedna rečenica u tom filmu koja je mene rasplakala, ja sam tu plakala 5 dana nakon te rečenice. Kada prepoznaš ljubav, uzmi je. I mene je to pogodilo jako zato što sam razmišljala baš kako u ovom svijetu ljudi daju sebi za pravo da razmišljaju s kim je neko drugi u vezi, koga neko drugi voli. Ako moj drug voli nekog dečka, to je samo njegova stvar. I ko sam ja da kažem, a ti si zdrav, ti si bolesan, ti ovo ti ono, ko sam ja? Jesam ja majka priroda, jesam nekog napravila, ko sam breja? Tako je. Tako da ljudi stvarno ne gledaju tuđe dvorište, to je stvarno nešto što je veoma lično i u životu ne mogu nekoga da osudim, ne di Bože, tako nešto, jer to bi bilo bolesno. Kad bih ja uzela i upirala prstom druge ljude, govorila šta je bolesno, šta je ispravno i neispravno, eto, to je sad što ću reći. Naravno, mislim da je glupo da bilo šta ja dodajem novo, svi znate da se ja 157% slažem sa Sarom, tako da mislim da nema šta da se doda, generalno na ovakve stvari, mislim da uopšte je glupo što mi dalje moramo da pričamo na ovu temu, da li mi to podržamo ili ne podržamo, jer bukvalno to što je Sara rekla, ko sam ja na kraju dana, gdje ja podržavam nečiju vezu ili ne, mislim, potpuno suda. Gdje se to ja pitam? Ko spava, njegov lični problem. Mene samo zanima kako je ko spava. I svako treba da vodi računa za sebe lično s kim spava. Da. Nevezano uopšte da li je LGBT ili je straight, znači vodite računa samo s kim vi spavate. Ja sam jako gladna, možemo vidimo na Facebooku. Ovako, malo pomfrija bi ja mogla gricati. Ja obožavam ovaj sladoled, ovo je meni sladoled života. Baš mi jako meni isto taj sladoled iz Meka. Wow. Meni sad chicken burger. Ajde, pomfrit čina. Čekaj da vidimo šta ćeš da dobiješ. Gdje doliš, šta mi radi? Big Mac. Ta-da. Šta, loše ti je? Nije loš. Aj sad ti mama. Čekaj sam u Sarinu zapravo da se sačuva. Ajde, da vidimo šta će mama da dobije. Ti si krompir dobila, može krompir. Jedan chicken burger. Može. Dalje. Jedan Big Mac. Big Mac. Pomfrit. I jedan, pomfrit ili krompir? Jedan ovaj rebrasti krompir je bio. Nije bio rebrasti, bio pomfrit. Da napravim obrok? Ne, treba nam obrok. Ali meni uvaljuje nešto što ja nisam jela. Je krompir, moraš jedeš ono što piše. Nije bio krompir, bio pomfrit. Bio je krompir, vidjela sam. Ne, tebi je pisalo u jednom veriku ništa, pa ti nisi naručila ništa. Tako, pa nisam za ništa nego... Nije pisalo ništa. Aj sad što verujem, bio pomfrit. Ako mi nije bio pomfrit, ako mi je bio pomfrit, ako evo ga. Evo ti ga, pitanje. Evo ga, krompir. Ja sam lepo rekla. Nema ovaj pekarski krompir. Da li ste nekada slagale Violetu za ocenu i kako je ona reagovala kada je saznala? Nikada u životu nisam slagala za ocenu. A, laže. Mnogo sam lagala. Mnogo. Još mi čak i ne kajem se nadal tjera. Ja nikada u životu nisam slagala ni za jednu ocenu, sada bez ikakve šale ni za jednu ocenu nisam slagala. Bukvalno nikoga ne interesuješ. Jela dosadna si. Moje video. Devojka nema Sara ni priča o životu. Sara je u 6. razredu prvi put slagala za ocenu, što nije, nemojte poručiti, mislite da je kasno. Ne za jednu, nemojte. Prerano, 3. Da sam došla na roditeljski sastanak, misleći da je moje dete bez jedne greške, kao što je do tada bilo, dok nije krenuo ludi pubertet. Dobila sam papirić, bilo je 3 mjeseča, sećam se. I tad je prvi put da ja nisam nešto išla u školu da proveram, mislim da proveram, da ja odem do razredne i to. Jer su to vrijeme baš porodile moje obe sestre, znači rodio se Fića i u 1. oktobra i polovinom oktobra Tara i Jovan. Ja otuda bila sam se zabavljala, tačnije pomagala sam im oko beba levo desno. Ne odem da pogledam što radi moja velika ćerka. I dođe 3 mjeseče, novembar mjesec, odem u roditeljski, papiri s ocenama, moje dete ima kece iz istorije. Ništa, rekla sam je ovako, sljedeći put ako me budeš slagala za ocenu, to jest budem se iznenadila kad pogledam papiriću koji sam inače gledala u fazonu, mora da su pogrešili, nije ovo papirić mog deteta. Rekla sam je da ću je navatati na sred škole i da ću je prebiti kišobranom pred svom decom. Eto, a što tako onako blamantno. Nakon toga su se desile 2 stvari. Prva stvar, ajde do kraja osnovne škole, ja sam tu nešto kao i preživjela, nisam više lagala toliko za ocene, a kada je krenula srednja škola, krenula je milina i magija, zato što u srednjoj školi mama je toliko već bila preko glave i to bilo, da nije htjela pibrama zepam i ona je rekla tati, e sad ti Srki ideš uspjela na roditeljski. Uspjela sam tatu da se blamira. I moj tata Srki je 4 pune godine išao na roditeljski, znači jer mama nije imala za to petlju da jedan vidi. Čovjek. E sad, druga stvar, ja sam lagala mnogo puta da roditeljskog nema i mnogo ljudi iz mog odjeljenja također. Onda naša razredna kad vidi 2 roditelja na roditeljskom se frapira jedna žena na aparatima. Jer ona je bila jako mlada i jako dobra, puna razumijevanja. Ona je imala broj vaših roditelja. Mnogo sam je volala, imala je broj, ali ona je znala da mi lažemo kao stoke. Mi smo bili inače dobro odjeljenje, ali smo bili pomagali. Zapravo ovako pomalo privatno ološi. Ali generalno smo bili dobra deca što se tiče nekih drugih stvari i ona je nama pomagala. I čak jednom se sećam, dobro se toga sećam, da sam ja i još tipa 10 ljudi iz mog odjeljenja smo je molili, pošto dan nakon roditeljskog na kom niko nije bio od roditelja, trebalo
trebalo da idem u Francusku i na neku razmenu i mi smo joj rekli, znači, razmena sutra ujutru kad vidite naše roditelje, molim vas, nemojte spomenuti roditeljski, molim vas. Nije to bilo fazonu, ja sam na aparatima, ja sam se frapirala, vi niste normalni, ja ću od vas više poludeti, pim bromazepam i nikom nije rekao od roditelja. Tako da to se dešavalo stalno i onda eto, tako je moj život izgledao. Ja stvarno nisam lagala, nisam imala potrebe za tim, uvijek sam, mislim, nisam imala potrebe jer sam uvijek imala dobre ocene, dešavalo se naravno okej, da dobijem neku lošu ocenu, ali mama tvoj telefon. Ali sam uvijek sve stvarno priznavala. Okej, tati sobe. Kaži. Bilo je situacija u 6. razredu, to je bio jedini put u životu da ja nešto nekih mjesec dana nisam htjela baš da učim i tada sam dobila 3 iz matematike i 3 još iz strašno nečega. Ja nisam rekla mami, ja sam se ovaj priznavala i zadnji se mama me kao kaznila za taj vikend da ne sam da izađem, ali je toliko bilo žao pa mi u nedjelju došla i rekla smeši, ipak danas izađeš. I ja, ali ja koja sam bila glupača i idiot i bila sam potom neću sa tebi da terminat, baš neću da izađem sad kad si me pustila. Ali znači to je bilo jedino, da u 6. razredu me uhvatilo to u jednom trenutku. Pa i sad u 6. To je ljudi, 6. razred je ludilo. Ali ne sve ostalo, i u 7. sam onda opet išla na takmičenje sve, tako da nisam posle više imala probleme s tim. Tako je. Šta mislite o TikToku i zašto je tamo najviše hejta? Ajde, pametnice moje. Okej, okay, ovako, TikToku kao mreži, koju sam ja među prvima zapravo otvorila na našim prostorima, to moram da kažem, mislim lepe stvari, mislim da je jedna lepa kreativna mreža, mislim da je cool format, da je nešto potpuno drugačije od Instagrama i YouTube-a, moram malo da odložim odgovor. Pogotovo kada je to bilo, bukvalno to je bila aplikacija koja se otvorila koja je podržavala muzičke artiste i bukvalno je davala njima besplatnu promociju. Dakle, mi smo svi snimali koreografiju uz nove pesme koje izlaze i to je bila jako cool stvar. Meni TikTok je još bio cool i poslije kada su se radili ovi voiceover i tako te sve stvari, ali u nekom trenutku je to nekako prestalo da bude toliko popularno i došao je taj neki ogroman hejt i tako neki ti hejt vide i pojavljaju su se neki samo ljudi koji tako hejtuju sve živo ili snimaju tako neke stvari koje nisu zanimljive, nego samo su vezane za tako hejt neki međusobni. Mene je hejtovao neki dečko i rekao da sam kao Barbika, ja sam se oduševila. Moram se odzavržiti. To je ta strana TikToka koja mi se uopšte ne dopada i moram da kažem da što se hejta tiče, iskreno mi nije jasno zbog čega je toliko prisutan, jer to ne mogu da kažem da je prisutno samo kod nas na Balkanu. Generalno hejt najveći je prisutan na TikToku. Od svih platformi koje postoje, Instagram, YouTube i TikTok. Ja stvarno već dosta dugo nemam stvarno nikakav hejt na YouTube i Instagramu, pojavi se nekad neki glup komentar kao u smislu ružan si ili tako nešto, ali postoje, na primjer ja izbacim TikTok koji treba bude smiješan, pišu mi ti pa izlaš kao trokrilni ormar, ružna si, preglupa si, kao iz čista mira, tako da ne znam dakle taj hejt dolazi, to je mene zanima. Da, dobro, po tih komentara samo da kažem da je mnogo manji kompleksi dolaze od toga koji vi vidite nekoga na Instagramu koji je photoshopiran ili operisan, mnogo veći kompleksi dolaze od toga što, na primjer na TikToku gdje su najmanja deca, komentari su svuda isključivo ružna si, debela, rugobo, bre, konjino, bre, kako si bre kobilasta, bre žirafa, bre crvu jedan. I ja toliko ružne komentare čitam kod svih i kao i kod sebe, to za taj fizički izgled. Mislim da je ipak detetu više presudi to kad mu neko napiše debela si bre kravo, bre na smršaj, bre vidiš šta ličiš, nego što sam se tipa ja photoshopirala ili bilo ko. Tako da mislim da je to jako ozbiljan problem u stvari na toj mreži da je toliko male deca. Jer ako se napiše, na primjer, meni debela si stoko, koja stvarno nisam, koja sam čak mršava, mislim da je to veliki problem. Jer dete kad to pročita misli, ako je ona za koju sam mislila da je mršava, za drugi pišu da je debela, onda zapravo treba biti kosti kože. Onda deca, znaš, to je jako, jako komplikovano za njihovu glavu da procesuiraju uopšte. Šta mislim o TikToku? TikTok ovako, mislim da, morat ću da se začuram, nemam lepo mišljenje o TikToku, gledam ga, ali nemam lepo mišljenje. Zašto? Prvo, hejta ima i nekoliko razloga i meni su tačno jasni jer sam dobro to, znači, odgledala, posvetila sam onako vrijeme da vidim šta je to i kako. Vi na svakoj platformi na kojoj pratite, na primjer, na YouTube-u vama izlaze većinom ljudi kad oni koje pratite, tako, na koji su subscribe-ovani. Međutim, kod TikToka pod broj 1 na For You vam izlaze čak više oni koje ne pratite nego oni koje pratite. Što znači da svi oni koji ne pratite, ne volite ih, vi njih, kad izađu vam, vi možda im ostavite u komentari da ih napljujete. To je prva stvar. Druga stvar koja je u stvari bitnija od ove prve stvari je što ta mreža zvuči TikTok kao neki dečji naziv ima i otuda, a znam mnogo roditelja koje to uradilo, ja lično ih znam, znači ne ono rekla kazala, su svojoj maloj deci otvorili TikTok misleći da je to najbezazlenija društvena mreža. A
da ne smiju da imaju Instagram i YouTube. A pritom ta deca ne smiju da imaju ni Instagram ni YouTube, koji imaju mnogo veću cenzuru i mnogo su ozbiljnije platforme, tačnije bezbednije. Znači, na toj društvenoj mreži zvanoj TikTok imate najviše male dece. Odmah da vam kažem da se ogradimo, na TikToku ima jako pametnih ljudi, inteligentnih ljudi, obrazovanih ljudi, starijih ljudi, svaka čast. Dobro, znači, ja sad pričam za ovu populaciju, da. Ta mala deca su skapirala da valjda da je bolje, tačnije imaju taj neki problem, da je bolje da imati bilo kakvu pažnju nego nikakvu pažnju. I oni su primetili da ako oni neko hejtuju, oni će biti u centru pažnje. Zašto? Zato što su TikTokeri ljudi koji su naglo, jako kratko došli do velikog broja pratilaca, ne mogu da se nose i ne umeju da se nose sa tim što su postali poznati i bukvalno su pravili kontent od hejt komentara. Ljudi moji, oni su svaki hejt komentar kačili, komentarisali svako derište od 5 do 8 godina koje je njih hejtovalo. I to je bukvalno postao trend. Ajde da napišem hejt komentar, neki TikToker će da me primeti, neki TikToker će da snimi video meni. Potpuno pogrešno. Znači, pod broj 1, ja bi zaista, ako bilo ko ovo gleda, zamolila sve normalne ljude, TikTokere, da nikada više se ne obazuju na jedan hejt komentar. I nikada više ne snime video o ni jednom hejt komentaru. Moje dete to uradilo neki dan. Prvi put. Začuđena sam bila iskreno, zato što... Mada ja sam to, mene boli uvoz za hit komentar. Ajde, to je bilo možda apropo na muškarci, žena, odnosa i tako dalje. Ali znači, nemojte im pridavati pažnju. To su deca koja bukvalno samo žele jadna da budu bitna, pa makar u negativnom smislu. Znači, potpuno pogrešno. To je to, da ne pričam znači, o TikTokerima kojima je to content, ajde da nekog hejtujem i pljujem, oni misle će postati poznati tako i popularni i to je to. Sve u svemu, znači, mislim da je to mreža gde uopšte nije bitan toliko kvalitet, koliko je bitan kvantitet, znači, dobro, što to se ja da, slažem, to ja što više da izbacujemo. Dobro, ja moram da kažem da istina je da na TikToku, mislim to možete vi vidjeti sami, koliko je, na primjer, YouTuberima bilo potrebno vremena da dođu do određenog broja publike, pratilaca, pregleda i svega, a koliko je na TikToku potrebno, mnogo manje naravno. Tako da tome jeste definitivno postoji ovaj razlika i mislim da generalno ja TikTok ne doživljam previše ozbiljno, to mi je više nešto što onako snijem uz put, slatko mi je, sviđa mi se da se zezam, ali da, istina je da za TikTok jesam mnogo lakše snimati, mnogo lakše doći do velikog broja pratioca, a da je mnogo teže ovaj opstati na primjer na YouTubeu i tako dalje. Ja moram iskreno da istaknem sada jednu osobu sa TikToka koju ja pratim i za koju moram da kažem da se stvarno trudi. Iskreno mi je drago što je Barbie Afrika došla do velikog broja pratilaca zato što ona se zaista trudi za TikTokove. Ja sam gledala dosta TikTokova u kojima se snima i sa mamom i tatom, gde i oni pomažu oko 1000 stvari i mislim da ona dosta ulaže truda u to na primjer. Dok smatram da stvarno postoje TikTokeri koji bukvalno snimaju sad ovo ovako i to im je tipa izbace 10 TikTokova jer su samo snimili češem se ovako ili čačkam desno uvo i evo mi ga TikTok. Dakle, sad ćemo to dobiti. Ajde da bude pečeni krušaka. Pomfrit. Ajde da podelimo ti ja pomfrit. Može. Vidi nju džubredno da je bilo pomfrit, a ja meni smo dali ovaj krompir. Cheeseburger. Može. Ljudi, Sara i ja ćemo podijeliti pomfri, tako da idemo da kupimo, onda neće Sara ništa novo birati, pošto Sara ne možemo više da jedemo. Ona okupa me u ovom alkoholu, žena, bože. Baži. Čekamo tvoje pitanjice. Idemo sad s pitanjem. Da li te je neko sa YouTube-a razočarao kada si ga upoznala ili se družila sa njim ili njom? I da li je drugačiji uživo od onoga kako se predstavlja? Da. Ajde, ko će prvi? Ja. Ajde. Ja. Može i više njih, verovatno, ne mora da bude jedna osoba. Nemam problem sa tim da kad upoznam nekoga uživo pomislim, pa dobro, nije baš isti kao na YouTube-u, ali to je normalno jer svi mi imamo neku tu personu koju kao pokazujemo na društvenim mrežama. Naprimjer, ja sad ne kezim uvijek u životu kao što se vama kezim na storiju ili se smeškam u videima. Dobro, mada ja sam ista smorčina i u videima koji uživam. Šta pričaš, ti se cerekaš uživo, majke mi. Pa, naprimjer, ono kad kažem zdravo ljudi, ja ne ulazim u kuću, ne kažem zdravo ljudi, ali s druge strane kao... Postoje neke sitnice kao koje možda smo drugačije uživo, ali kada nečija totalno suština, naprimjer, evo, neko se predstavlja kao jedna fina, prepuštena devojka koja je prepuštena i fina jako i čista kao bijeli pamuk, a onda uživo... A uživo zapravo nema šta ne radi, ono tipa Sodoma i Gomora, tipa neprijatnici da budeš u njenom društvu, transfer blama, strašno šta radi, blamira i tebe i sebe i sve oko sebe i ono jezivo. I onda kao pogledaš opet sutra na YouTube i budeš u fazonu, wow, koliko ljudi zapravo ništa ne znaju, koliko ona zapravo nije to što je na YouTube-u, frapiraš se koliko je ona, ne ono drugačije u smislu nešto što je zanemarljivo, nego cijela, cijel njen život, njen moral, njeni stavovi, njeno ponašanje,
pitanje, njeno bilo šta što govori ili radi nema veze s YouTube njenom personom, to je zaista zabrinjavajuće, to je mnogo gore od Photoshopa. Jer realno, ja snimim video i vi vidite da ja imam struku, ono da sam se nagojila kao krava, ali i vi vidite da sam se ja photoshopira i kažeš pu bre, ova se photoshopira i stvarno, i lupiš mi dislike, ali ne znam, ja sad ono uživo, skroz tipa nešto jezivo drugačije kao osoba, e to je već zabrinjavajuće, to je već problem. Da, desilo mi se. Fila, ja. Već je samo ženska ili muška osoba? Ženska osoba, i ovo ne mislim samo ja, nego skoro svi koje poznaju. Okay. Samo koji drugi deo bilo, da li drugarice uživo od onog kako se, ovako, iskreno ne bih imala šta previše dodam na ovo što je Sara rekla, desilo mi se, jako mi se desilo. jako mi se desilo. Samo, ja molim vas sada, znači tačno znam, pisat će pogrešnu osobu u komentarima, uopšte nije ta osoba. Koga će na pisati, kojim... predsigurno? Andriju će pisati, uopšte nije veze s Andrijom, stvarno. Da, kaži nije Andrija. Uopšte nije veze sa njim, kako se zove, jeste, bilo je, pa mogu da kažem da je bilo, pa nije jedna osoba koja me razočarala, ali iskreno da im neko razočarala. Ne, je jedna. Ja moram ovako da kažem, jako bitnu stvar. Postoje možda osobe koje sam upoznala koje ono su drugačije uživo nego na YouTube-u, ali to je nešto zanemarljivo za moj život jer te osobe nisu bile deo mog života i samim tim nisu mogli da me razočaraju. Ali ukoliko se sa nekim ono probate da se družite ili šta već, ili se družite, onda ta osoba može da vas i razočara. Tako da bila je osoba. Što da vam kažem, ja nemam kanal, me niko niti ni razočarao. Znam na koga misle i mogu vam samo reći da je to jedna jedina osoba za koju sam ja, koja nikada se nisam moje djece mješala u izbor prijatelja u životu, nikada. Zaista se nekada treba da se čuvaju, jer je osoba poprilično loša i to bi bilo da, sve. Jako loša, jako opasna osoba, jako veliki manipulator i to je to. Tako da, eto, šta bi vam rekla, ljubimo vas puno, ja pitanja više nemam. I poručite nešto ako imate. Želim da vam poručim da što god vam se dešava u životu, uvijek ostanete pozitivni, zato što će sve na kraju biti dobro. I kako je Sara rekla iz onog filma, ljubav za ljubav. Kada je prepoznaš ljubav, prihvati je. Tako je. Tako da, ljudi, ljubimo vas puno, volimo vas puno. Ne pišite u komentaru umjesto što nam poručuješ neke mudrosti, poruči nam pompit iz meta. Tako da, ljudi, ljubimo vas puno i vidimo se u sljedećem videu, a nadamo se da ćemo moći uskoro da se družimo i uživo kada bude prošla pandemija. Tako da, ljubimo vas puno i vidimo se. Ćao! Ljubimo vas! Ćao!